Da. E, evo nas ponovo, već je tu i naša prva gošća ovoga jutra. Govorimo malo o opštoj medicini u domu zdravlja, o savjetovalištu za dijabetes i o tome šta sada ovih dana najviše muči nišlije pa moraju da potraže pomoć lekara. Sa nama je doktorka Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine doma zdravlja u Nišu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kojim ćemo redom? Hoćemo da kažemo nešto o savjetovalištu? Rekli ste da ovih dana sve više i više ljudi dolazi kako ko čuje da postoji savjetovalište, da ih eto po savjet ili pomoć. Tako je, naše savjetovalište za dijabetes koje je počelo sa radom pre nepunih 2 meseca, prosto oslanjajući se na pravilnik gde je ministarstvo zahtevalo da se ponovo aktiviraju savjetovališta za dijabetes koja su bila nekim pravilnikom, da kažem, isključena na nekoliko godina unazad. I smatrajući da je to zaista jako korisno za pacijente i da im je potrebno, mi smo, da kažem, promptno brzo odreagovali na ministrov predlog i otvorili prvi savjetovalište za dijabetes u Srbiji po ovom konceptu, te smo i postali etalon, odnosno ogledni dom zdravlja koji je za sledećih 40 dao predstavljanje rada, načina rada i koncepta u Ministarstvu zdravlja, te se do 1. oktobra očekuje otvaranje u još tih 40 domova zdravlja po Srbiji na ovaj način i po ovom konceptu. Znači, radi se timski u savjetovalištu, odnosno pacijent koji dođe u savjetovalište može dobiti multidisciplinarno sagledavanje i mnogo više vremena za sebe nego što bi to moglo kod izvrnog lekara opšte medicine. Znači, cilj je da mi dopunimo vreme koje pacijent dobije kod svog izvrnog lekara, koje je najčešće ograničeno. Najpre zakazivanje je na 15 minuta, znači to je tako, a između zakazanih gotovo uvek je lekar u obavezi, odnosno pod pritiskom gužve prima i između zakazanih pacijenata neke od nezakazanih sa nekim potrebama zdravstvenim, tako da se zbog pritiska gužve i naše težnje da svi pacijenti koji tog dana dođu, da se većina koliko god možemo u toku radnog vremena fizički prime, znači onda se skraćuje minutaža po pacijentu. Da, ali zato tu je savjetovalište gde oni mogu da dobiju više informacije. Da bi bili sigurni da su potpuno sagledani, da držimo pod kontrolom metaboličku kontrolu bolesti, odnosno da preveniramo i rano otkrijemo komplikacije, zato služi savjetovalište za dijabetes. Mislim da je izuzetno korisno da pacijenti to vremenom prepoznaju, pa što preko medija, što preko prijatelja, kad ih pošalje izabrani lekar ili čuju od bilo kog specijaliste konsultanta, oni se sami jave u savjetovalište. Dakle, savjetovalište radi u Domu zdravlja Niš u prizemlju, pored infopulta, nije teško naći, svakog ponedeljka, srede i petka, sada sa proširenim radnim vremenom, znači od 11:30 do 14:30. Imamo i pregled interniste, pregled specijalista opšte medicine, merenja, antropometrijska merenja, šećera u krvi, krvnog pritiska, ispitivanja recimo na depresiju, jer se radi o hroničnim bolesnicima koji su u riziku, mi smo tu da napravimo presek stanja, potom imaju razgovor, odnosno pregled i nutricioniste, tako da se zaokružuje priča, odnosno gledano sa svih aspekata mogućih komplikacija, daje se i laboratorijski, nalaz se pregleda, daju se dodatne analize koje su potrebne, tako da predviđeno ponavljanje pregleda na 3 meseca omogućava da pacijent bude celogodišnje pod kontrolom, da redovno ode na preglede koji su potrebni za rano otkrivanje komplikacija. Ko sve tu radi? Na koga mogu da računaju oni koji dođu od stručnjaka? Da, od 11:30 do 14:30. Pacijent koji uđe, znači prođe krug pregleda svih. Da, upravo rekao smo, internisti, specijaliste opšte medicine, nutricionista, više medicinske sestre koje mogu i dati obuku za davanje insulina, za čuvanje insulina. Znači neko ko krene u terapiju insulinom, imaće kompletnu obuku, moći će da dođe po savet, da ponese svoj lek, da mu se pokaže kako se to koristi i čuva, da se očita lični glukomer koji imaju kod kuće, da se te vrednosti uporede, da se prilagodi terapija tim vrednostima ako je potrebno. Potom se rade antropometrijska merenja, sve u cilju, da kažem, preseka stanja. Vrši se pregled stopala, pregled senzibiliteta, u neko doba sada imamo iz donacije određene trakice analize za takozvanu mikroalbuminuriju za rano otkrivanje nefropatije, odnosno bolesti bubrega kod obolelih od dijabetesa. I na naše, da kažem,
nezadovoljstvu mi otkrivamo veliki procenat tih početnih bolesti bubrega. To znači da 45% ispitanih ima neku fazu rane bolesti bubrega za koju se ne bi prepoznalo bez tog osetljivog testa. Znači, jasno. To nam sve govori da mi generalno u populaciji, pogotovo pacijenti koji su zainteresovani i dođu, mi stvarno otkrivamo preko polovine neregulisanih, znači nisu dobro regulisan, nije dobro regulisan dijabetes. Neki nisu ni znali, neki ne vode računa i onda je to problem. Prosto moraju da intenziviraju promenu životnih navika. Apsolutno neće doći do sprečavanja komplikacije i pogoršanja bolesti ako samo uključite lekove, intenzivirate lekove, a zadržite stare navike koje su možda i dovele do takvog stanja, odnosno do oboljevanja. Da. 415-0703 je broj kod nas. Ovde sa nama je doktorka Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine Doma zdravlja u Nišu. Pričamo, dakle, o savjetovalištu za dijabetes, pričamo o najavljenim skrininzima, takođe ćemo se dotaći i onih standardnih stvari kada je reč o opštoj medicini, čekanju i o tome na šta se najviše žalite, takođe saradnje i sa niškim opštinama. Dakle, rekli smo, savjetovalište radi već 2 meseca. Imate li otprilike neki broj koliko je ljudi do sada bilo? Da, mi smo registrovali 68 dolazaka, odnosno pacijenata koji su se javili i radimo kompletnu statistiku za njih, odnosno kompletno praćenje svih nama bitnih parametara za sagledavanje stanja i bivaju čak pozvani na kontrolni pregled ako ima potrebe da to bude ranije, a na 3 meseca je ta regularna kontrola. Ono što je još dobro i što građani mogu da dobiju je predavanje. Jednomesečno je zdravstveno predavanje na različite teme dijabetesa, te upravo sutra u petak, to je uvek poslednji petak u mesecu u 2 sati, tako da u 14 sati. Ako neko ne čuje poziv za sledeći put, uvek je pozvan, znači svi koji žele da dođu moći će, sala će, da kažem, da se prilagodi, da primi dovoljan broj slušalaca, svakog poslednjeg petka u mesecu u 14 sati. Imamo i sutra, znači u 14 sati predavanje, svi su dobrodošli. Nema zakazivanja za sada, znači uspevamo da se sa dnevnim prilivom pacijenata izborimo. E da, dobro ste to pomenuli, upravo nas je zvala gledateljka Zorica, pita da li je potreban uput izabranog lekara za savjetovalište ili može samo sa zdravstvenom knjižicom? Ne, može dobiti, znači može napomenuti izabranom lekaru pri sledećoj poseti da želi otići u savjetovalište. Izabrani lekar može dati neke, da kažem, informacije koje su iz kartona, ali ni to nije nužno, samo sa knjižicom može se pojaviti. Čak nije nužno ni da bude pacijent Doma zdravlja, znači na nivou grada Niša, da li se leči u Železničkoj, ne znam, čak i studentskoj ili na medicini rada, sve jedno. Znači, mi ćemo za čitavu teritoriju grada Niša, javljaju nam se i iz Leskovca i iz Aleksinca pacijenti i njih ćemo primiti. Znači, kad već radimo, to je preventivna zdravstvena zaštita, ispoštovat ćemo zakon Republike Srbije da svako osigurano lice može dobiti zdravstvenu zaštitu i vrata su nam otvorena. Znači, samo kad se pojavi recimo 12 ljudi u isto vreme, malo strpljenja dok se odradi posao, ali će svi biti primljeni, nećemo vraćati, za sad je tako. Da. Za dijabetes se kaže da je bolest modernog doba. Da li to potvrđuju upravo i te česte posete i sve veći broj ljudi koji traži pomoć? Dramatični su podaci za dijabetes u svetu. Toliko dramatični da recimo uzmite Afriku i način života gde nema prekomernog unosa hrane, niti smanjenja fizičke aktivnosti, gotovo da nema dijabetesa i nema raka debelog creva. Znači, to su neke prosto naše moderne navike koje su izuzetno štetne za nas i svi tako živimo iz jednog dana u drugi, probudimo se u ponedeljak, legnemo u petak i onda se gubi to vreme koje treba posvetiti zdravlju. Znači, zdrave navike mora se odvojiti, bar sat vremena dnevno, da se čovek razmisli šta je jeo u toku dana, kakav je izbor hrane, koja je količina hrane, koja je fizička aktivnost, da li uopšte je uspeo da potroši tu hranu. Zašto je jeo? Zato što je nervozan, zato što sedi, ne zna, gleda televizor ili radi nešto drugo. Prosto hrana nije izlaz, nažalost, mora se o tome voditi računa.
fizička aktivnost koja nam je sve manje prisutna, izuzetno treba na to obratiti pažnju. Svi su u riziku, znači ljudi koji se zaposle onda krenu puno da rade i u riziku su da se ugoje. Prosto su takva je statistika, znači lice koja počne da radi ugoji se, ne znam, 5 kg posle par godina. Na to treba obratiti pažnju, ali svaki dan. Male mere svaki dan u stvari su velika prevencija. Naravno, bez alkohola, nema pušenja, hrana da se razmišlja o tome i da se ograniči, izbor namirnica i vrsta priprema hrane. Svakako, ne uvek jesti van kuće, što manje jesti u kući, pripremati sam hranu, da pokušamo da se odbranimo od ove epidemije dijabetesa. Da, to je prevencija, je li tako? I treba voditi računa. Pa da, nekako zaboravljamo, valjda, u tolkoj trci s vremenom i u trci da se zaradi što više, da se nekako sastavi kraj s krajem, malo nekad se zaboravimo gde smo mi sami u svemu tome. Da, mi moramo biti zdravi i za porodicu i za radnu aktivnost. Znači, ako nismo zdravi, onda gubimo smisao, ne možemo biti radno sposobni, gubimo sve beneficije od toga što radimo i što se trudimo za porodicu. Ako izgubimo zdravlje, onda gubimo sve. Baš tako, da. Treba o tome misliti i s vremena na vreme podsjećati sebe da zdravlje mora da bude na prvom mestu. Spomenuli ste debelo crevo i ranije ste imali različite vrste skrininga na rak dojke, debelog creva. Da li to postoji dalje? Da li je otvoreno, da kažem, za sve? Skrinizi su uvek na snazi. Od 2013. kad su izašli nacionalni programi zaštite zdravlja, rani skrining na karcinom raka dojke, grlića materice i karcinom debelog creva, skrinizi su sve vreme na snazi. Mi sve vreme imamo testove. Svako između 50 i 74 godine, oba pola pacijenti mogu se obratiti izabranom lekaru ako se nije već on obratio njima ili nisu možda pozvani telefonom. Mi smo i na taj način organizovali skrining i organizujemo i dalje. Znači, može tražiti sama osoba. Osim toga, ako je radila pa je bio dobar test, pa prođe dve godine, konkretno pričamo o skriningu opšte medicine, a to je skrining na rak debelog creva, na svake dve godine se radi. Ako je bio dobar pre dve godine, treba uraditi opet. Ako vam lekar ponudi, pristanite, to nije agresivna metoda, znači nije ništa ni teško ni bolno, tako da se preporučuje na dve godine. Javiti se ginekologu za ostala dva skrininga, znači za rano otkrivanje raka dojke i karcinoma grlića materice. To su, da kažem, na svu sreću vrste maligniteta koje, ako se otkriju u ranoj fazi, izlečive su. Znači, zaista žene moraju se javiti ginekologu. To je jedna kultura, to je jedna odgovornost i briga za sebe i porodicu. Majka i žena svima trebaju. I naravno, zdrava majka i žena da bi bila nosioc sveg posla, jer emancipacija žene ne smanjuje sav posao koji nosi za porodicu. Tako da je to sve na snazi i bit će na snazi i dalje. Osim toga, opšta medicina ima druge vrste skrininga koje se rade preko upitnika, koje isto nisu teški ni bolni, treba malo vremena, to je skrining na depresiju. Radi se svake godine, najpre kod žena kao kod vulnerabilnije populacije, ali dva puta češće se javlja kod žena, nije nemoguće ni kod muškaraca, znači ako primeti lekar, može uraditi takođe upitnik. Radimo skrining na dijabetes tip 2 preko upitnika i preko rezultata donosi lekar zaključak šta dalje preduzeti sa pacijentom. I radimo skrining, odnosno prevenciju kardiovaskularnih bolesti sa više parametara i procenu rizika za osobu. Ako se proceni da je u narednih 10 godina više od 5% rizik da dobije infarkt ili šlog, onda se savjetuju agresivne preventivne mere. Da. Imamo nekoga na vezi, neko bi nešto da pita, pa ćemo da čujemo dobro jutro, ko je sa nama. Dobro jutro, pozdrav vama u studiju doktorki. Ja ne bih pitao o ovom dijabetisu što pričate, ja bih zamolio, pošto eto dovodite doktore da priče o raznim bolestima, ja bih zamolio ako možete neke isto stručno lice, znači nekog doktora, neurolog me zanima, da nešto kaže o ređim bolestima. Recimo, mene isključivo zanima Parkinsonova bolest i zanima me, znači, kako se ona danas leči, kako se leči u svetu, ima li neki novi lekovi, koji su to novi lekovi, jer ovi naši doktori ništa ne govore, ništa ne objašnjavaju, samo ode, prepiše, tamo već moja majka 20 godina boli od Parkinsonove bolesti. Samo prepisuje ma do par i ništa više. Da, želim ja nešto više da saznate. O to. Dobro.
Dobro, hvala vam puno na sugestiji. Evo, upisano i bit će sigurno tema našeg jutarnjeg programa narednih dana i Parkinsonova bolest. Rekli smo za skrininge, tu takođe nisu potrebni uputi. Da, sve to može da se dobije i u preventivnom centru Doma zdravlja u dve smene, znači od 7 ujutru do 8 uveče bez upute, samo overena zdravstvena knjižica ili može se obratiti izabranom lekaru. Skrininge radimo i u radnim organizacijama. Svakog četvrtka pravimo po gradu već mesecima unazad, možda ima i više od godine dana, radimo na taj način da se dogovaramo da odemo kod ljudi na radno mesto. Izdvoje par minuta vremena, a izrade neke od tih preventivnih pregleda. Skrining krvnog pritiska, koji se inače radi na 2 godine kod zdrave populacije, takođe šećer u krvi, upitnik za dijabetes, može se uraditi odmah i upitnik za depresiju, odnosno radno aktivno stanovništvo koje se još uvek dobro osjeća, ali ne znači da nemaju rizik za neku bolest ili da je ona u nekoj početnoj fazi. Pa u težnji da je otkrijemo, da kažemo. Da, to išli ste do preduzeća, je li tako? Tako je, i u javna preduzeća i u privatna preduzeća. Otvoreni smo za saradnju, kogod želi da se u njegovom preduzeću, radnom okruženju obavi takav pregled, može se javiti PR službi Doma zdravlja, mi ćemo to dogovoriti i izaći na teren. Dobro. Kada je reč o ambulantama, imali smo jedno pitanje gledaoca za ambulantu u Novom Selu. Naime, on je imao jednu zamerku da često dobije odgovor kad dođe negde pred kraj radnog vremena. Pretpostavljam da je to negde oko 1, od 1 do 2 ili do koliko je već ta prva smena, da kaže neće da primaju pacijente, kažu da se ili kraj radnog vremena ili se sterilišu instrumenti ili se radi deratizacija i prosto njemu, a njemu odgovara negde tako pred kraj da dođe zbog obaveza koje ima. Sad, šta tu može da bude po sredi? Obaveze. Ako ima izabranog lekara, znači onda bi trebalo da prati smenu izabranog lekara, odnosno da odlazi na preglede ukoliko nije nešto hitno ili akutno u vreme svog izabranog lekara. Ako je on čitavo radno vreme izabranog lekara zauzet, onda je rešenje da dođe u suprotnu smenu ili da promeni izabranog lekara. Nekad se desi da radno aktivno stanovništvo pogodi se smena i onda ne može otići. Onda zaista ili će otići u drugu smenu i će izabrati drugog lekara. Ali ako neko dođe u 1, a do pola 2 radi prethodna smena, odnosno prva smena, fizički smena lekara sa stolice, da kažem, iz prve smene ustaje u pola 2, na stolicu sede iz druge smene lekar u pola 2. Te, sad, to je sve pitanje dana. Nekad se pregledi završe do 1.15, nekad do 1.25, nekad do 1.05. To ne znamo sada unapred. Termini za zakazivanje su do 1.15. Znači, poslednji termin zakazanog pacijenta u prvoj smeni je do 1.15. To su termini koji se zakazuju recimo 7, 10 ili 15 dana unapred. I sada lekar iz prve smene ima zakazanog pacijenta u 1 i u 1.15. Ako uspe između, on možda primi još nekog pacijenta koji je možda od jutra zaostao ili zaostao od 12 ili od 11 i on je možda na čekanju, a ova dva termina su već zakazana, ljudi će ući u svom terminu, bit će prozvani. Ako neko dođe u 1, on sigurno ne može u prvoj smeni do pola 2, da kažem, gotovo sigurno ne može stići na red, prosto su to zakazani termini. Ali može ostati na čekanju, obratiti se drugoj smeni i naravno završiti svoj pregled. Mi smo u pokušaju da, kažem, svima izađemo u susret, napravili organizaciju da se prvi deo smene i ujutru i u podne, prvi deo smene, ne zakazuju termini. Da ostane slobodan prostor za sve pacijente koji dođu nezakazani. To mislite do pauze, o tako? Do pola 11, pauze su između 9 i 10, pa pola sata jedan deo, pola sata drugi deo službe, do pola 11 se ne zakazuju, od 7 do pola 11. Ipak ima vremena da se pacijenti zbrinu koji su došli nezakazani, a bilo im je bitno ili hitno tog dana, onda idu zakazani termini. Lekar je u obavezi da prima pacijente po zakazanom terminu. Naravno, ako između njih može, primit će još kog ko je došao nezakazan i početkom smene od pola 2 do 5 u popodnevnoj smeni takođe termini nisu zakazani. Naravno da će doći do čekanja, jer ako dođe na primjer u 1 i pokuša da ostvari zdravstvenu zaštitu 10 ili 20 pacijenata,
Svakako da ne mogu svi odjednom, svako mora da dobije određenu minutažu, da se vidi zdravstveni problem. Lekar ne pravi vanredne pauze sve vreme, fizički radi svoju smenu i naravno koliko god stigne pacijenata, toliko primi. Česte su reakcije pacijenata na čekanje i onda ispadne nije hteo da me primi, ne hteo je, samo je potrebno strpljenje i čekanje. Dobro, šta je onda odgovor ovom našem gledaocu? Dakle, da dođe ranije ili ako ponovo bude problema, kome da se javi? Svakako meni uvek može da se javi na 503-654. To je fiksni telefon u ordinaciji, pa ćemo videti gde je problem, ako ima problema, ali kada neko dođe u jedan, potrebno je samo strpljenje da ga primi druga smena za potrebnu zdravstvenu zaštitu tog dana, ako već nije zakazao pregled zbog samo nastavka terapije. Dobro. Kada je reč inače o ambulantama, da li sve funkcionišu na teritoriji grada? Znamo da ih ima puno i u naseljima. Jeste 38 i centralni objekat 39. Evo sad su pred kraj, već su se i završili većina godišnjih odmora. Mi imamo letnju šemu, da kažem, prosto smo prinuđeni na to od 15. juna negde do 15. septembra, to su 3 meseca koja po 30% službe koristi godišnji odmor. Prosto moraju ljudi da iskoriste godišnji odmor, onda i smanjenim intenzitetom, odnosno negde se zatvara jedna smena, negde se radi na drugi dan, jer mi od 100 lekara koji obično rade, radi 66 u tom periodu, te smo tako napravili ta premoštavanja, evo to se sad završava, ide se u regularni rad. Upravo smo i sa svim predsednicima opštine imali sastanke, u toku ove nedelje intenzivirana saradnja sa lokalnom samoupravom, prosto kreće nova sezona, znači jesen, priprema za plan u budžetu za sledeću godinu. Mi gledamo kako da svi zajedno pacijentima izađemo u susret, znači da dobiju bolje uslove, bolje čekonice, negde klime ili da se neke rentabilne, odnosno nerentabilne ili neuslovne stanice zatvore, da se otvore druge i tako, da napravimo jedan presek stanja, ali se trudimo da izađemo u susret. Dobro. Takođe, po izveštajima lekara Niške hitne pomoći vidimo da sada ima malo više pritiska zbog promene vremena, da li posle godišnjih malo smo popustili sa imunitetom. Na šta se žale građani kada dođu kod vas najčešće? Je li to uobičajeno nešto za ovo doba godine? Naš najveći procenat pregleda je za nastavak terapije za neke hronične bolesti. Od akutnih bolesti imamo neke gušobolje i stomačne tegobe koje nisu uhvatile maha. Nije to toliki broj, ali se javljaju mučnine, tako neka gađenja i sa povraćanjem, retko sa prolivom, ali nije tako veliki broj. Znači, verovatno je sad to neka promjena vremena, toplo-hladno, neka prehlada ili nešto, virus, nije strašno, znači onako jedan običan broj koji će proći. Da, od sutra temperature idu naniže, do 20 neće biti više. Očekujete li da to malo sada poveća situaciju, odnosno pritisak kod vas? Pa, suštinski kad dođe do zahlađenja bude teže nego kad dođe do otopljavanja, zato što iako je naglije, pa ljudi se još nisu privikli, hronični bolesnici su u problemu, zato što moraju menjati životne navike. Ako su leti izlazili u rano jutro i u kasno veče, naglo moraju promeniti to i da izlaze samo oko podneva, kad je najtoplije, jer zato kad je dosta hladno, oni dobijaju tegobe i plućni bolesnici i srčani. Pa prosto da se ne zabroje u satima, preporučila bih da paze kada izlaze iz kuće. I slojevito oblačenje pomaže zaista, još uvek tečnost i dalje imamo, valjda zbog ove vrućine, niske pritiske i kolapse u ordinaciji, još uvek savjetujemo dosta unosa tečnosti. Voda sa sobom, bez vode i hleba, što kažu stariji, se nikuda ne ide. Da, čitamo da se očekuje neka epidemija malih boginja, jel ste imali do sada možda neke odrasle da su... Pa imali smo, ne tako puno, ali smo imali, zato što prosto verovatno osobama kojima u momentu padne imunitet, pa dođu u kontakt sa decom, dolazi do probijanja, da kažem, imunog bedema. Imuni bedem se probija samo kada nije dobar odziv na vakcinaciju u populaciji. To sad verovatno kreće od dečijeg doba i smanjen odziv i smanjen procenat vakcinisane dece zaista pravi problem. Onda se bolest pojavljuje u svim dobnim grupama i kod odraslih, a to na kraju smanjuje radnu produktivnost, jer smo imali i mi kod zdravstvenih radnika nekih, smo imali bolovanja, jer iz kontakta su i razbole se. Jeste, jeste. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro.
Izvolite, koji ste nama? Biljana iz Niša. Htela bih da vas pitam, u stvari doktorku da pitam, u ovom prelaznom periodu, s obzirom da ide i zima i epidemija gripa, šta je najbolje uzimati što se tiče ili suplemenata ili ishrane? Hvala puno na postavljenom pitanju. Ko je pametno pitanje, u smislu zaista gledateljka suštinski zaključuje da je i ishrana jako bitna u imunitetu, odnosno to je velika istina da kako se hranimo i kako fizički podstičemo telo, takav nam je imunitet. Treba iskoristiti ove poslednje dane jeseni, odnosno plodne jeseni, da se što više unosi svežeg voća i povrća. Naravno, ako je neko bole, opet kažem, za dijabetes, on ne može toliko da se na voće osloni, ali će na povrće. Nabrojaću neke namirnice ove za koje je dokazano da su dobre i da podižu imunitet, a to su paradajz, paprika, paradajz je čak bolje kuvan i kad je svež, a svakako ga dodavati u jela, paprika, brokoli, prazi luk, obavezno crni i beli luk u svežem stanju, čak uz jedan obrok kombinovano, daju najbolje rezultate, jogurt, suvo voće, suve šljive, znači to su neke namirnice, ribe takođe, koje su ključne za imunitet. Ako od ovih namirnica svaki dan uzimate bar dve ili tri kombinovanjem u svojoj ishrani, onda ćete obezbediti dobru platformu za imunitet za zimu. Dobar imunitet je dobra garancija za zaštitu od koje čega, pa i od gripa, međutim sada kada krene sezona vakcinisanja protiv gripa, ipak je pametnije da se stare osobe i hronični bolesnici vakcinišu od gripa. Uvek imamo iskustva da kada prođe sezona ili u toku sezone, da oni koji su vakcinisani ili ne obole, ili obole, ali sa mnogo blažom kliničkom slikom, toliko da im ne ugrozi zdravlje. Jer je to bitno, ponovo kažem, taj imunitet koji uspe ili ne uspe da odbrani, a koji se i vakcinom podiže, onda brani ne samo od gripa, brani i od akutnog šloga i od akutnog infarkta, jer ako se neko razboli od gripa ili neke slične infekcije, to pokreće mehanizme koji mogu dovesti do šloga ili akutnog infarkta u telu, tako da se od više stvari štitimo, ali eto, ishranom ovako bilo bi dobro. Što se tiče suplemenata, mora se svako posavetovati sa izabranim lekarom, zavisno od dobne grupe, od načina ishrane, života, gojaznosti i slično, pa će to ovaj lekar da odredi, ne treba preterivati niti uvećati unos nepotrebnog suplementa, znači ono što treba osobi pojedinačno. Eto, da se ne kljukamo onako vitaminima, šumećim ili nekim dodacima. Ne, zaista, neki vitamini u starijem dobu i kod starijih ljudi mogu upravo da naprave veću štetu nego korist, zato se posavetovati lično sa lekarom. Dobro. Dakle, rekli smo, vreme može da utiče, može da malo poveća pritisak na vaše lekare u smislu broja pacijenata i treba da brinemo o sebi i da preventivno delujemo. Svaki dan da se razmišlja male akcije koje učinimo za sebe svaki dan, malo fizičke aktivnosti, malo smanjiti beli hleb i pecivo, masnoću u ishrani i dodati namirnice za koje smo sigurni da su jako zdrave, pod 2, 3, 4 iz te grupe, učinit ćemo zaista dovoljno. Da, ovo smo toliko puta čuli i vi uvek pričate i ponavljate, ali nekad se malo zaboravimo, pa nije loše da... Svi zaboravimo i lekari se vraćaju na to, par dana zaborave, pa kao, jao, to je stvarno bitno, svakodnevne akcije, izbjegavati alkohol, pušenje i ovi načini donose zdravlje. E, dobro. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Bila je sa nama doktorka Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine Doma zdravlja u Nišu. Sada gledamo priču inspekcija rada. Naime, na jučerašnjoj kontroli privatnih zdravstvenih ustanova, inspektori rada zatekli su dva radnika na crno i protiv vlasnika je podneta prekršajna prijava. Prijava je podneta i za prekršaj zakona o bezbednosti i zdravlja na radu. Zbog lakše povrede ovih zakona, 11 vlasnika privatnih ordinacija dobilo je nalog da u određenom roku ispravi nepravilnost, ali ima onih koji su ispoštovali sve propise.